Nije mu bilo lako, iako mu mnogi zavide. Dejan Dragojević uživa sa svojim devojkom u Egiptu. Oni koriste svaki mogući trenutak kako bi se najbolje izvukli iz ove revne države. Sa tog putovanja par povremeno deli video snimke kako bi njihovi fanovi takođe osetili lepotu letovanja u Hurgadi. Najnoviji video snimak Dejan Dragović je započeo vrlo ozbiljno sedeći za stolom sa svojom devojkom. Danas je poseban trenutak, idem u bazen sa delfinima. Mi ćemo vam sve snimiti kako to izgleda. Nikad u životu nisam vidio delfina, nikad nisam vidio veću ribu od pastrnke, započe Dejan, koji je pogrešio, pošto delfini nisu ribe, već sisari. Kada su stigli do bazena, dekiju nije bilo svejedno. Nije me svejedno, malo mi čudno, malo me hvata strah, ali sam uzbuđen tako da jedva čekam da uđem. Dejan i Alex su ušli u bazen, da zadnji su proveli nezaboravni dan sa ovim inteligentnim bićima. Dejan se grlio i ljubio sa njima, u jednom trenutku se čak i uhvatio za njegova peraja i provozao po bazenu.